Zdravo svima, dobrodošli na moj kanal. Ako ste po prvi put na mom kanalu, ja sam Điki i danas snimam jedan video o kosi. Već ste vidjeli po naslovu da se radi o nekom spreju za rast kose, koji zaista radi. Mogu da vam kažem da ja taj sprej koristim već godinama, ne samo ja, nego ga je koristila i moja baka i moja majka, tako da provereno znamo da sprej zaista radi. E sada, pre nego što krenem u priču i pre nego što vam uopšte predstavim taj proizvod, hoću samo da kažem da video nije sponzorisan, ukoliko naravno nekoga interesuje, i da ovi ljudi apsolutno nemaju pojma da ću ja ovaj video da snimim, tako da eto, možda će nekoga interesovati pa da ne bude neke zabune. Eto ljudi, ukoliko želite da saznate koji je to sprej, kako ga ja prskam, kako se nanosi, šta treba da radite sa njim, šta ne, nastavite da gledate ovaj video. Ja verujem da je većina vas imala nekada u životu problema sa kosom, što sa opadanjem kose, što sa sporim rastom kose. To zaista mogu uticati različiti faktori, počevši recimo od zdravstvenih problema, od nedostatka vitamina, nepravilne ishrane, možda zbog stresa ili jednostavno zbog takvih gena. Tako da nismo svi rođeni sa gustom i zdravom kosom, ali ja mislim da možemo uz pravilnu negu i održavanje da je svi imamo. E sad ovako, ukratko da vam ispričam svoju priču o kosi. Ja sam neko ko od malena zaista ima dugu kosu i dugu i gustu kosu. Takvi su mi geni, prosto cijela moja porodica ima zdravu kosu, pa sam na njih povukla verovatno i ja. Ali sam ja to, mogu da kažem, na neki način zloupotrebljavala, i to najviše u srednjoj školi, kada sam koristila prese, figara i različite aparate za stilizovanje kose, tako da sam ja usled te toplote i nepravilne čak i upotrebe uništila dosta svoju kosu i dosta uticala na njen kvalitet. Kosa mi se dosta onako istanjila i nisam imala zaista toliku količinu vlasi koliko sam imala ranije, ali ja to nekako nisam primećivala, jer to je, jel te, bila moja kosa i njoj neće ništa da se desi, tako sam razmišljala. Takođe, koristila sam loše šampone, odnosno šampone pune silikona. Ukoliko koristite šampone sa silikonima i opada vam kosa, može biti da je od njih. Ja sam već snimila video u kome govorim o svojim omiljenim šamponima bez silikona, pa ukoliko niste pogledali, ja ću vam staviti gore karticu tu negde da možete da pogledate. Ali ovako, mi u porodici godinama imamo jedan proizvod koji onako štedljivo koristimo, zbog toga što je kupljen pre, verovali ili ne, ali možda 25 godina, ali on ima neograničeni rok upotrebe, tako da ne može rok da mu istekne. U pitanju je ovaj ovde sprej, dakle on se zove Revitabion Active. Vidite već na šta liči ovo pakovanje, ali nemojte da zamerite zbog toga što je ovo sprej od pre 25 godina, kao što sam rekla, dakle ja nisam ni bila rođena kad je ovo kupljeno. I ovaj sprej protiv opadanja kose se boreje i peruti. Brend je Biomelem i to je srpski brend, ali pošto je ostalo vrlo malo proizvoda u njemu, ja sam rešila da uzmem i novu bočicu, odnosno da uzmemo taj isti sprej, ali 25 godina kasnije, sa novom recepturom, malo promenjenim sastojcima i sa drugim izgledom ambalaže. On sad izgleda ovako, odnosno ovo mu je pakovanje, a sam sprej izgleda ovako. Dakle, mnogo luksuznije od ovog starijeg pakovanja. Dakle, ovde dobijete ipak ovako malo prefinjeniju prskalicu. Oba imaju po 200 ml, dakle nisu umanjili mililitražu, to je to. I on se sada zove ne Revitabion Active kao onaj prethodni, nego Revitabion Air 10.000. Zbog čega 10.000, to ću vam već naknadno u nastavku reći. Prvo da vidimo šta proizvođač kaže, pa ću ja na kraju da vam kažem svoje utiske i da li ja to koristim tako ili ne koristim. Ovako, proizvođač kaže da on ima 10 efekata na kožu glave i kosu. Pre svega kaže da izraste 10.000 novih dlaka na 600 cm kvadratnih, zatim da su rezultati vidljivi posle 84 dana, da je preparat bolji nego transplantacija kose, da usporava i da smanjuje opadanje kose, da smanjuje zaliske i ćelavost, da ubrzava rast kose, da povećava debljinu dlake, da povećava gustinu kose. Takođe, kaže proizvođač da on smiruje upalne procese na glavi i da jača kosu i daje joj zdrav izgled. Evo ovako, ja se sa
nekim stvarima ovde ne bih složila, sa nekim bih se složila, jer ovih 10.000 novih dlaka to zaista nisam primetila. E sad, da li je proizvod bolji od transplantacije kose? Ja zaista ne znam, zbog toga što na transplantaciju kose nikada nisam išla, prema tome ne mogu da kažem svoje utiske, ali da bih se preopredelila za korišćenje ovog spreja nego za transplantaciju kose, svakako da. E sada, kako ja ovaj proizvod koristim? Pre svega, on ima vrlo jedan specifičan miris. Ukoliko ste koristili onaj Avin šampon za rast kose, onaj crveni sa belim lukom, ovo bukvalno tako miriše. Dakle, identičan miris imaju, možda ovo miriše malo lepše, ali to je to, dakle, to je ta neka nota. Međutim, ono što mi se dopada jeste to što se taj miris u kosi ne zadržava. Dakle, kada ovo koristite, tipa recimo nekih 5 minuta se miris zadržava u kosi i nakon toga ispari. Evo ovako, ja ovaj sprej ne koristim na čitavoj kosi, zbog toga što kao što vidite, dakle, nema potrebe za tim, jer mi je kosa svuda onako ravnomerno raspoređena. Međutim, gde meni fali kose? Fali mi ovde, dakle, evo ja ću sad približiti da možete da vidite. Evo ovako, dakle, ovde mi fali zaista kose, vidite koliko mi je tu onako kao malo praznikavo i ovde. Mada, vidite da sa ove strane naročito nekako imam ove praznine, dok sa ove strane ne toliko. E sada, pošto meni nije potrebno da sprej prskam na čitavu kosu, ja ga prskam dakle samo tu i tu. Kako? Kada je blago prosušim onako u peškiru, kada je očešljam i kada nanesem sve preparate za stilizovanje kose koje inače koristim, nakon toga, dakle na još mokru kosu, ja prskam ovaj proizvod, dakle prsnem ovde ovako jednom i ovde jednom. E sad, nije dovoljno da samo prsnete u kosu i to je to. Potrebno je da ovako malo podignete kosu i da prsnete dakle direktno na kožu, ne na same dlake nego na kožu i da nakon toga blago masirate. Ali ne noktima ovako, zato što ćete tako samo pospešiti lučenje sebuma na temenu, nego jagodicama, dakle jagodicama blago umasiram u kožu, odnosno u teme. Nekih pa recimo 30 sekundi i to bi bilo to. E sad, kad smo kod kose i dokaza da li meni kosa zapravo raste ili ne, to najbolje možete da vidite po ovim ovde dlačicama koje su mi izašle. Dakle, sve ovo ovde što vidite, sve ove sitne dlačice koje su trenutno sitne, ali one vremenom rastu, sve mi je to izašlo od ovog spreja. Dakle, evo, naravno one se ne daju baš da se stilizuju onako kako ja želim, ali dobro, nije bitno. To meni ne raste kada ne prskam ovo. Dakle, kada ovo ne koristim, nema ničega tu i ništa mi novo ne raste. Međutim, čim krenem ovo da nanosim, vidim razliku. E sada, verovatno se pitate, pa dobro, Điki, za koliko vremena, recimo, ja mogu da očekujem rast kose, odnosno kada se primećuju rezultati. E pa ovako, sve dok budete brojali dane i dok budete onako nestrpljivo čekali pred ogledalom da vam se pojavi kosa, nećete vidjeti nikakve rezultate, zbog toga što nekako rezultati dolaze postepeno, odnosno samo pravilnom upotrebom i onako učestalim korišćenjem možete da dođete do rezultata. Ukoliko recimo perete kosu danas i nanesete ovaj sprej, pa se onda ne setite nekih 10 dana da ga koristite ili 20, znajte da od toga nema ništa, dakle neće vam rasti nova kosa. Potrebno je da posle svakog pranja ovo prskate. Poželjno bi bilo na mokru kosu, ukoliko želite na suvu onda ok, ali mislim da je mnogo bolje kada je kosa mokra. Dakle, morate da budete redovni. Što se tiče konkretno mene, posle nekih mjesec dana sam videla da mi raste kosa. Također ranije, kad nisam prskala samo ovde sprej, nego kad sam ga nanosila na čitavo teme, dakle pomerim ovako, prsnem, pomerim ovde, prsnem i to je to, zaista mi se vidjelo da mi je kosa duža, ali nebitno što je duža, ono što je meni bilo bitno nekako i što mi je najbitnije jeste da mi je kosa gusta, dakle može da mi bude i do ovde, ja zaista ne patim za dužinom, mada imam prilično dugu kosu i nije mi dužina presudna, bitnija mi je gustina. Tako da kad sam ga koristila na čitavo tebe mogla sam da vidim i tu razliku, međutim ništa ne ide preko noći, neću da vas lažem, dakle potrebno je da budete redovni. Također, ukoliko koristite neke preparate u vidu šampona, regeneratora, maski i slično, koji ne odgovaraju vašem tipu kose i uopšte temenu, možete da zaboravite ovaj proizvod, odnosno ukoliko vi prskate ovo, a koristite recimo šampon sa silikonima, ništa niste uradili, jer će vam sa jedne strane rasti možda ovako nove vlasi, a sa druge strane će vam opadati kosa zbog tih silikona u proizvodima.
Konkretno govorim samo za šampone sada. Dakle, nećete vidjeti nikakve rezultate jer će vam s jedne strane opadati kosa, sa druge strane rasti, tako da se učinak neće ni vidjeti. E sada, ono što je malo problematična stvar kod ovog proizvoda jeste njegova cena, zbog toga što košta oko 5000 dinara. Često bude na sniženju za 4000, a sad u toku aprila mislim da je snižen na 3,5. E sad nisam sigurna da li u Liliju ili u DM-u, ja ću to provjeriti pa ću vam staviti do Liliju u prvom komentaru ili u opisu videa ću vam napisati gdje je. On je zaista jako retko snižen na 3,5, dakle uglavnom je oko 4,5 ili čak 5000 dinara, tako da verujem da ovo za nekoga može biti i investicija, kao što je bila i za nas recimo, jer zaista, nećemo da se lažemo, proizvod nije ni malo jeftin, također znamo kakvi su standardi u Srbiji, sve je to meni jasno, ali ukoliko zaista želite da vidite neke rezultate, ja vam svakako savjetujem da probate sa ovim. E sada, možda vam neće biti potrebna jedna ova bočica, ja je koristim pa možda nekih godinu dana, ali prskam eto samo tu. Ranije sam je koristila ovdje, ali recimo i u kombinaciji s onim proizvodom od ranije, odnosno s onim starijim sprejem, tako da zbog toga mi možda toliko dugo i traje, ali mogu da kažem da ja recimo uz to svo korišćenje nisam potrošila možda ni trećinu ovog proizvoda, zbog toga što zaista dovoljna količina onako ispadne iz proizvoda kada pritisnete rasprašivač. Koliko često ćete to nanositi vidjet ćete i vi sami. Ja mislim da je 2 puta nedeljno sasvim dovoljno, ja tako radim jer 2 puta nedeljno i perem kosu. Također, pored ovog spreja, mi u porodici familijarno, što bi se reklo, koristimo i njihove šampone za kosu. U malo pre tom pomenutom videu o šamponima bez silikona ja sam nešto više pričala o njima. Oni također imaju jedan šampon za rast kose. Ja sam taj šampon za rast kose također od Biomelema koristila sa ovim ovdje sprejem, tako da možete njega, možete naravno i neki drugi, nije bitno, ali eto, s obzirom na to da Biomelem šamponi koštaju oko 200 dinara, mislim da nemate zaista šta da izgubite ukoliko budete probali. Također šamponi su im na prirodnoj bazi, sastav im je prilično jednostavan, nije onako pretjerano hemijski što bi se reklo, nego je onako prilično prirodan. Naravno, ukoliko imate svoj neki šampon koji vam odgovara, a koji je naravno bez silikona, onda možete koristiti njega. Niste u potpunosti u obavezi da koristite i Biomelem šampon i Biomelem ovaj sprej da biste vidjeli rezultate. Dakle, eto, samo to da ne bude zabune, da vam i to kažem. Ovako, obavezno mi pišite dole u komentarima ukoliko ste već probali ovaj sprej i kako vam se čini. Voljela bih da još neka devojka, ukoliko ima iskustva sa njim, napiše dole da bi se devojke orijentisale. Ukoliko je neko imao negativnih iskustava, neka piše također da devojke vide. Ja zaista imam samo pozitivno o njemu da vam pričam, zaista mi ništa nije izazvao, nikakav svrab, iritacije, perut i ništa slično. Samo mi je pomogao, nikad mi nije odmagao. Također dođite na Instagram, prijavite se obavezno na kanal jer mi to jako puno znači, kliknite na zvonce da bi vam stiglo obaveštenje svaki put kada izbacim novi video. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Imam još par videa vezanih za kosu, tako da možete i to da pogledate. I do sljedećeg viđenja, ja vas sve ljubim puno, ostanite mi zdravi, srećni i nasmejani. Ćao!